putima, kako da na jednostavan zapravo način obradujete dragu osobu time što ćete napraviti ili pokloniti buket od jagoda, i to neobičnih, već obučenih u čokoladu, pa možete to onda i podeliti, zašto da ne, da se zajedno zasladite. Kako to zvuči, da. A mogu zamisliti te kakav je ukus. Da. A tek kakav je ukus. Te impresije će nam preneti Nevena Ćirković upravo sada. Nevena... Dobro jutro od nas. Jagode u čokoladi zaista deluju neodoljivo i mislim da teško ko može da se suzdrži da ih ne proba odmah, i bez obzira koliko želimo da možda sačuvamo taj poklon koji dobijemo, mislim da neće dočekati ni kraj dana. Kako se prave jagode u čokoladi, odnosno koliko je jednostavno ili komplikovano, reći će nam ovoga jutra Ija Makeva. Ija, dobro jutro. Dobro jutro. Hajde da počnemo od početka. Da li su ovo neke specijalne jagode ili su sasvim obične? Naravno, to je specijalne jagode. To je najsveže, najlepše jagode koje mi biramo svake jutra. Idemo na pijacu, tražimo, ponekad naručujemo posebno za nas. Tako da, naravno, svaka jagoda je posebna. I dalje. Da, i odmah idemo dalje. Znači, naravno, treba će nam još čokolada. Čokolada opet posebna, opet najbolja koju mi imamo. Znači, mi koristimo i tamnu čokoladu i možete koristiti i belu čokoladu, a dalje ide sve dosta... Mogu li da se kombinuje? Lagano. Moguće. Možete i to, ali to je već sljedeći nivo. Da. Hajde, vi nama pokažite... Ovo je najjednostavniji, možda ukoliko neko, da da kažemo, ad hoc želi da obraduje osobu i sam želi da napravi, na primjer, jedan buket od jagoda u čokoladi. Za mene je to najlepše. Kad vi želite sami nešto da napravite, ja vjerujem da poklon koji vi napravite svojim rukama, to nešto što nema cenu, stvarno. Znači, šta da radimo? Prvo mi zagrijemo čokoladu. Znači, uzmimo, na primjer, tamnu čokoladu koju imamo ovde. To nije samo zagrijena čokolada, nego temperirana čokolada. Tako to malo detaljnije moram da objasnim, ali da ne trošim vaše vrijeme, odmah pokažem kako ide dalje proces. Znači, mi bukvalno opustimo ovako svaku jagodu. Jagoda je čista, suva i malo tako zahlađena. I... Koja je temperatura te čokolade? Rekli, da, posebna? Da, posebna temperatura. Tako da kažemo, kako mi food floriste kažemo, radna temperatura za tamnu čokoladu je 31 stepen i za belu 29. Tako da mi ćemo sa vama i belu da vidimo kako ona izgleda i tamno. Znači, naravno, možete poslije i dodati neke ukrase. Znači, ono što mi imamo veliki izbor u prodavnicama. Naprimjer, ovdje kokosovo brašno. Možete bukvalno odmah da staviti ovako gore. Jel se dekoracija stavlja odmah dok je čokolada? Da, naravno, naravno, to je odmah, jer čokolade, vidite, brzo se suše i znači to moramo da radimo dosta brzo. Da, da, da. Tako možete i vi da pokušate ako želite. Samo vi, prepustit ću vam, ja ću ovaj put da učim i da gledam. Gde pronalazite inspiraciju i za dekoraciju i za opšte kombinovanje cveća i voća? Pa imamo mi, naravno, i neki kursovi koje ja nastavljam da gledam i da učim svaki dan, bukvalno nastavljam to već četvrtu godinu. Naravno, to je iskustvo. Iskustvo, to je inspiracija, to je i moji učenici koje isto tako meni šalje slike sa svojim radovima, sa svojim slikama. Znači, svaka od njih pravi nešto svoje i naravno mi uzmimo neku ideju, inspiraciju i od toga. I to nema cene kad mi tako menjamo svoje iskustvo. Koliko su zahtevni, ajde da kažemo, kupci, poručioci ovih buketa? Da li imaju neke posebne želje ili vama prepuštaju da vi kreirate sami buket? Pa ja sam srećna da imam stvarno poverenje već. I naravno uvek pitam za koga je buket, kako želite da on izgleda, ali i za mene je uvek to neke iznenađenje na kraju kako će ispasti, šta će biti. Svaki put dodajem neki detalji, cveće. Bukvalno ujutro sam napravila neku ovakvu kuću, tako da dodala sam mala cveće i lale i neke grančice.
A zašto lava? Sad ja moram da pitam. Da li je to kombinacija pa za meni, boja? Iskreno, za meni to je neki simbol proljeća i baš za 8. mart to je nešto što mora biti. Bar malo, bar 1, 2, 3, ali dodaju uvijek. Kad se ovako sad... Reda. To bih da su osušene jagode. Kako je da. Sada izgleda ta jagoda. Znači, prošlo je bukvalno par minuta i skoro je već spremno, znači, još možda minut i možemo da iskoristimo, na primjer, za buket ili neki aranžman, ili možemo da stavimo jednostavno u kuću. Znači, moja vam preporuka, ako želite na početku da napravite, uzmite nešto najjednostavnije, najlakše, znači, neka obična kucija koju možete da kupite, ja mislim, nikakav problem da nađete. I staviti jednostavno te jagode u čokoladi. Znači, ovdje je sad obične, ali moramo da zamijenimo to. I, hoćemo, ali malo, da. Još, malo još moramo da sačekamo. Još nismo. Znači, sad smo već zakasnili da dekorišemo i ovo možda. Nismo. Dodat ćemo sad neki cvet ili nešto što mi želimo. Ali, naravno, kad u pitanju dekoracije, moramo da budemo... Znači, bukvalno možete da stavite ovako od gore nešto, neki ukrase, mrvice. Stvarno ovdje nema kraja za, znači, samo vaša mašta, pustite i šta god. Znači, ima veliki izbor. Možete, naravno, i crtati čokoladom. To mi već radimo na kursu kad učimo to. Malo tako detaljnije možemo da pokažemo. A znači, ako želite da stavite, na primjer, neki cvet ili nešto lepo od gore, uzmimo i koristimo bukvalno kao lepak... Otopljenu čokoladu. Da. O, odlično. Ovako i zalijepimo, na primjer, neki mali cvet. Jako lepo. Vidite, kad čokolada, vidite, ona se stegla, skoro već spremna. I možemo da stavimo i u kuću te naše jagode. Delo je dosta komplikovano, bar nama, možda laicima. A kažete, koliko je vremena, na primjer, početnicima potrebno da naprave... jedan, ajde, srednje teži buket. Naprimjer, na našem kursu to traje oko 7 dana i za 7 dana sigurno ćete moći napraviti 3-4 buketa, jer mi pričamo nije samo o temperiranju čokolade, dekorisanju, a i o upravljanju buketa, znači o detaljima, šta, kako, da produžimo život, tako da kažemo, da šta duže traje naša čokolada, naravno, sve mora biti najsveže, najlepše, tako da ima nekih caka detalja, a čemu pričamo detaljno na kursu, ali svaki može to da napravi, ne potrebno nikakvo iskustvo ili nešto da znate ili imate neku talenat poseban ili nešto tako. Hvala vam puno. Uživamo u ovom slatkom prizoru. Jagoda deluju zaista vrlo ukusno i kažem, kogoda dobije, ne sumnjamo, ovaj buket sutra, mislim da neće dočekati ni kraj dana. Neće sigurno, evo, ja mogu da kažem samo da kad budem redom poklanjao sve ovo, ja ću se dobro osladiti sutra. Da, možda neki poklon i stigne na pravu adresu, ćeš ti uspjeti sve da pojedem. Jedan pojedem, jedan poklonim i tako u krug, da.